Super Radio predstavlja. Slušalci, 5 minuta ostalo do 14 sati, ovo je emisija Cool Presek i naravno Super Radio. U ovom trenutku mi vas vodimo da pogledate film Greben spasa večeras od 22 sata u bioskopu Kupina. Ček, samo jedin koji veše broj telefona, ja mislim da je 4287593, jeste 018-4287593 je naš broj telefona. Vi nas pozovite ukoliko želite da osvojite dve karte, dakle Greben spasa večeras od 22. Ajde, pošto dali ljudi karte, da pročitamo nešto o filmu. Film Greben spasa, neverovatna istinita priča o Desmondu Tutu koji je u Okinavi tokom najkrvavije bitke iz Drugog svjetskog rata spasio 75 saboraca, a da nije ispalio niti jedan metak, niti nosio oružje. Bio je jedini američki vojnik u Drugom svjetskom ratu koji se nenaoružan borio na prvim linijama fronta jer je verovao da je makar u ovom slučaju rat bio opravdan, ubijanje je uvijek moralno neispravno. Kao ratni bolničar, sam je evakuisao ranjene koji su pali iza neprijateljskih linija i brinuo se za njihove povrede dok ga i samog nisu ranile granate i upucali snajperisti. Jadan čovjek. Dos je bio prvi vojnik s prigovorom savjesti koji je dobio kongresnu medalju časti. Neka potresna priča, zanimljiva priča, večeras u bioskopu Vilingrad, kada vam ovako predstavim sigurno nećete ni pozvati, ali eto, ukoliko ne znate šta da radite, 4287593, ne verujem da će neku devojku zanimati ili nekog momka pa da odete na ovaj ratni film, ali sa drugarima možete da odete, 4287593. Evo i bole kosti. Ajmo dalje, moji današnji gosti iz Udruženja studenata tehnike Evrope Best iz Niša. Ukoliko niste znali, oni vrše rekrutaciju novih članova, o tomu dođe ko vojska, nije. Dakle, 12. i 13. novembar, intervju za nove članove Besta. A moje današnje gošće su Vanja Tatalović, dobar dan i dobrodošla. Zdravo. I Marija Borisavljević, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. E, imaš ime i prezime kao neka pevačica, da? Kao Mija, da. E, jeste, pa ja vidim poznato mi nešto, rekao... Da, nismo u rodu. Niste u rodu. Svi pitaju, pa rekao, javno da kažem. A volela bi da budeš u rodu? Pa ne znam. Šalim se. Ajde, vi meni lepo da predstavite, dakle, intervju 12. i 13. novembar, intervju za prijem novih članova. Ko će od vas da? Tako, imali smo info sastanak u četvrtak u 18 časova, tu smo informisali naše nove članove, odnosno potencijalne nove članove, o svemu što ih očekuje u Bestu, predstavili smo im Best, približili malo bolje da razumeju čemu se mi to bavimo unutra, tako da su im intervjui zakazani za danas i sutra, ali ukoliko neko želi, može da nam se javi na našu stranicu Facebook Best Niš i može zakazati intervju svoj. Hajde vi meni u ovom trenutku da zamislimo da smo na info sesiji i da sam ja student koga interesuje sve o Bestu. Dakle, šta je Best? Best je studentska organizacija koja postoji u 33 zemlje u Evropi na 95 univerziteta. Naša lokalna grupa u Nišu postoji već 10 godina i okupljamo studente tehnike, ali također mogu svi studenti sa Niškog univerziteta da postanu član Besta. Radimo svašta, organizujemo događaje kao što su job fair, letnji kurs, Best Week, nedelja treninga i radionica, inženjersko takmičenje IBEK, tako da kulturne razmene, imamo kurseve gde studenti mogu da putuju. Trenutno su prijave za prolećne kurseve, do 27. novembra su, u ponudi su 17 kurseva, svi studenti mogu da se prijave, jedini kriterijum je motivacijono pismo koje mora biti na engleskom. Jer su... Aj, kasnije ćeš da mi pojasniš sve to kako, kako ide, šta ide i slično, nego ček, ja sam student. I šta ja mogu da dobijem od Besta? 200 eura ne mogu da dobijem, verovatno. Toliko mi treba trenutno za kiriju, ovaj gazda traži 2 mjeseca unapred, ne znam šta mu je. Šta ja dobijem od Besta?
podbeste, dobijate to značajno veliko iskustvo, dobijate dosta znanja, dobijate neformalno obrazovanje koje ne možete naći na fakultetu, dobijate tu sposobnost da komunicirate sa drugim ljudima, da sarađujete sa drugim ljudima, da se snađete u svakoj situaciji i dobijete mogućnosti dosta da putujete. Projekte godišnje smo nekako i predstavili. Najpoznatiji ste po Job Fairu. I kako se to mladi ljudi aktiviraju u organizaciji? Šta je ono što oni rade tokom cele godine? Dosta radimo na organizaciji događaja. Mm-hmm. Sve te događaje organizujemo sami. Tako da mogu dosta naučiti o PR-u, recimo o dizajnu, o prikupljenju fundraisingu, odnosno o prikupljenju novčanih sredstava za te događaje, jer svi događaji potrebuju su nam novčane mm-hmm. sredstva. Takođe mogu elektronici, recimo, mogu u IT-u da uče dosta o pravljenju sajtova, jer svaki naš događaj ima svoj sajt. Takođe se družimo dosta u HR-u, odnosno ljudskim resursima, organizujemo neke žurke, rođendane, motivacija na vikende. Šta je ono što si ti do sad uradila besto? Ja do sada sam bila odgovorna za promociju kurseva, mm-hmm. bila sam sekretar, bila sam odgovorna za učesnike na letnjem kursu, trenutno sam u nadzornom odboru, tako da svašta nešto. Šta radi sekretar, to mu uvek interesuje? Pa pisala sam izveštaje, prosleđivala mailove, učestvovala u radu izvršnog odbora. Jel ti mnogo vremena odneo sve ovo angažovanje u Bestu? Jesi uspjela da uskladiš sve druge obaveze? Jesam. Kad pogledam sada koliko sam vremena uložila i koliko sam dobila, koliko pa sam napredila se. Udala? Nisam. Pa eto, vidiš da ti je odnelo vremena, nisi se udala. Koliko godina imaš? 24. Pa vreme. Ne žurim nigde. Ima vremena. Šalim se, naravno, ja malo. Ko može biti član Besta? Svi studenti sa Niškog univerziteta. Sa privatni drugim. Fakulteti ne? Nažalost ne. A starostno ograničenje? Nemamo dok su studenti mogu da budu članovi. Znači možemo mi sa 35 upišemo fakultet i postanemo članovi Besta. Tako je. Zašto? Dobro. Zašto niko ne radi? Ne, zašto ne može studenti sa privatnih fakulteta? Kako je to diskriminacija? Zbog toga što je Best povezan sa univerzitetom. Uh-huh. A univerzitet u sklopu našeg Niškog univerziteta su samo državni fakulteti. Uh-huh. Ukoliko se nešto promeni u buduće... Dakle, intervjui su 12. i 13. novembra. Kakvo je interesovanje bilo do sad za prijem novih članova? Kakvi su ovi novi klinci koji su došli u naš grad? Pa super su, mi imamo sada već 30-ak novih potencijalnih članova, tako da oni su intervjuisani danas, bit će intervjuisani i sutra. Baš su na ovom infosastanku imali dosta pitanja, jako ih je interesovalo ono što radimo i bili su tako baš radoznali. I šta je uglavnom ono što motiviše mlade ljude da postanu članovi neke organizacije? Pa žele da nadograde sebe, žele da napreduju u nečemu, kao što je rekla Marija, mi imamo ta 4 sektora, svako može da se pronađe u nekom i da radi ono što mu najviše leži i dosta da nauči iz toga. Mm-hmm, dobro. Marija, pomenu malo čas neke kurseve, u pitanju su prolećni kursevi, jel tako? Tako je. Trenutno je prijava. To je stvarno, stvarno divno iskustvo za sve studente. Jesi bila na nekom prolećnom kursu? Bila sam na letnjim i na jesenjem. Aha, to svako... Stvarno. Svako godišnje doba ima svoj kurs. Da, imamo 4 sezone. I gde si bila sve? Bila sam ovog leta u Beču. I to je stvarno predivno iskustvo. I šta ste radili tamo? Ja sam išla kao koorganizator, kao član Besta. Tamo sam glavno pomagala oko spremanja, recimo, jela, oko nekog čišćenja posle žurki. Naravno, učestvovala na žurkama. Mogla sam da pratim predavanja, jer kursevi su bazirani tako da preko dana slušate neko predavanje na temu koja već... oko koje se kurs, vi birate kurs i temu. Kasnije preko dana imamo neke razgledanje grada, muzeje i aktivnosti. Uveč imamo žurke, tako da sve. No čekaj, Beč si posetila sad, koji si još grad posetila? U Sofiju sam bila prošle jesen. Dobro, pa lepo, boga mi. Dobra stvar je što studenti imaju plaćen smešta i hranu. Aha. I te žurke i te sve aktivnosti, dok plaćaju samo put. Samo put i kako se snađemo, jel? Da. Mislim, za put možemo uvek neki da. Last minute ili unapred da rezervišemo kartu i tako dalje. Spadne mnogo jeftinije, recimo, od mora, a mnogo bolje. A koliko dana traje?
traje od 7 do 2, do 14 dana, znači nedelju do 2, zavisi od kursa. Super. I kakvi su ovo kursevi sad? Mislim, ok, rekla se su prolećni kursevi, ali koje su to teme zastupljene i pretpostavljam da ima kurseva milion širom sveta? Da, imamo sveta. Različite. Trenutno imamo 17 kurseva. Aha. Imamo recimo neka IT tema, o ekologiji ima dosta kurseva, ima o start-upu, recimo u Beču sam bila start-up tema i preduzetništvo, ima neke soft skills teme, tako da mogu studenti koji nisu sa tehničkog fakulteta da se pronađu. Šta ti studiraš? Zašto na rad. Zašto na rad, dobro. Kako da se prijavim za kurs? Preko sajta, pratite Besni stranicu, tu ćete vidjeti objavu o kursevima, pratite link, tu je sav lista kurseva, napišite motivaciju na pismu i to je to. Vanja, koliko dugo si u Bestu? Ja godinu dana već. Godinu dana? Da. Pre godinu, koliko godina ti imaš? 20. 20, i ti se nisi udala, nisi, dobro? Nisam. Dobro, jel ti... Pa nije ti oduzeo mnogo vremena Bestu, jel? Nije. A šta je ono što si radila za godinu dana u Bestu i kad si došla kod svoje kuće, rekla si, uf, ovo je bilo dobro? Bila sam PR, odnosno medijski odgovorna za Best Week. I tako, bila sam, gostovala sam dosta po televizijama, dolazila sam isto i ovde, tada maja meseca, i tako, kući su bili jako ponosni na mene i slušali su me, gledali su me i tako. Baš je bila fino. Vili čeru na tebe. Da. Jao. Nego, što je tebi donao Best? Best mi je donao stvarno dosta unapređenja, mogu da kažem, ličnog. Zato što, mislim, cilj Besta jeste da unapredi svoje studente, da se lakše prilagode okolini, da prihvataju različitosti. Tako da, mislim da je to ono što mi je jako pomoglo. Šta je ono što tebe okupira u slobodno vreme, da nije Best? Knjiga, to dobro. Nije slobodno vreme, ali sad sam trenutno, pošto kreću kolokvijum, pa sam malo u tom svetu. Što studiraš? Elektroniku. Elektroniku, pa dobro, nekako logično, Best elektronika. Da. Je li ima tih predrasuda da ako smo studenti tehničkih fakulteta, automatski idemo u Best? Pa nema stvarno. Mislim, to je nekako logično, ali ne mora da znači uopšte. Jesi ti nekud putovala za ovaj godinu dana, što na nekom kursu ili možda... Nisam za sad još nigde bila. Te i brez. Te. Pa šta si onda iskoristila svoje ovo vreme? Nema veze, imam ja još 3 godine. Polako. Ček, kako je to još 3 godine? To je članstvo na 4. Pa dobro, koliko sam još student? Aha, dokle god si student, onda može, da. Mislim, ja se nadam da će da budu 3 godine. Ne, rekao, možda mandat traje ono 4-5 godina, pa ne znam nije koliko, ili se na godinu dana menjate uvijek? Koliko god ste student, možete budete u Bestu, ali recimo te funkcije, recimo izvršni odbor, on mandat traje godinu dana. Dok recimo neki drugi za događaje, koliko traje događaj, toliko traje... Koliko su recimo bitne te funkcije mladim ljudima kada se budu... prijavljivali za članstvo, pa sad ono da pretenduju na ovo mesto, na ono mesto i slično. Pa kao motivacija je možda lepa za, mogu da vide kako napreduju kroz godine, ali to nije toliko bitno jer možete vi odgovorni da budete recimo PR, ali pored toga i drugi ljudi vam pomažu u tome. Niste sami, a i nije bitno, iako nemate funkciju, možete da unapredite sebe i da radite na nečem. Vanja, s obzirom na to da si godinu dana u Bestu, pretpostavljam da još uvijek se sećaš tog prvog intervjua, kako je bilo za prijem žalstva. Hoću da čujem tvoje iskustvo, kako je bilo i šta bi preporučila našim slušalacima ukoliko danas odu na intervju. Meni je bilo jako zabavno, moram da kažem, nisam očekivala onakva pitanja. Mislim, dobro, bila su tu kako pitanja. Kako su bila pitanja, šta? Pa, pitanja više su bila onako mozgalice, što mi se jako dopalo, što, mislim, terali su nas bukvalno da razmišljamo na nešto i da dajemo tako malo kreativne odgovore. Pored toga, šta studiraš, kaži nešto o sebi, bilo je jako zanimljivo uključiti tu svoju stranu, da razmišljaš. Tako to mogu da mi kažem da mi je bilo jako interesant. A koji broj cipela nosiš? Ja 37 u 18. Ubre, pa ti teško nalaziš obuću. Pa da, jako. Pa kad je sniženje, onda tad. Da, i uglavnom je neudobna. Imam ja odlične vunene čarape, baka mi ispala, mnogo su dobre za ovu zimu. Dakle, danas intervju od koliko sati? Danas je u toku celog dana. Intervju do, ja mislim, 17 časova. Ima različite termine zbog toga. Znači u ovom trenutku ukoliko slušam Super Radio mogu da se prijavim i dobit ću termin za intervju, ali tako? Naravno, preko stranice Best Niš, možete preko poruke da pitate za neki slobodan termin. Ukoliko ne danas, možda od ponedjeljka možete da zakažete neki slobodan intervju. Dobra. U svakom slučaju želim vam sreću sa novim članovima, da imate dosta kvalitetnog kadra, pa se vidimo sa novim akcijama, važi? Hvala.
Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs